Ovo je mračan svet u koji obični internet pretraživači ne zalaze. Oružje, droga, pornografija. Korisnici Darkneta mogu da nađu sve što je na drugim mestima ilegalno. Razmena podataka je ovde anonimna, za razliku od interneta, gde svaki korisnik ima svoju IP adresu i za sobom ostavlja tragove. Jedan od najpoznatijih puteva u Darknet vodi preko takozvane Tor mreže. Tilman Frosch je zaposlen u Institutu za bezbednost informacionih tehnologija Horst Getz u Bochumu. On radi na jednom Tor serveru. Ovde mogu da se prate povezivanje preko Tor servera, inače ne može mnogo da se sazna o tome. U tome je i smisao cele stvari. Mi radimo na ovom Tor serveru u svrhe istraživanja. To je sistem koji pokušava da reši jedan zanimljiv problem. Dobro je što smo u središtu zbivanja. Taj projekat zaslužuje podršku. Princip rada Tor mreže je jednostavan. Korisnik preuzima poseban softver i povezuje se sa Tor serverom. Taj server onda nasumično bira druge servere iz celog sveta i tako otežava praćenje. To je naravno idealno za kriminalce, ali i druge društvene grupe. Darknet je ogledalo društva i ovde ima podataka koji mogu da se pretražuju. Postoje i socijalne mreže. I američka vojska koristi Tor, ali tu su i borci za ljudska prava, kao i disidenti. Važnost Tor mreže bila je očigledna u Egiptu 2011. godine. Motor arapskog proleća bili su mladi koji su komunicirali na Facebooku. Mubarakov režim je pokušao to da spreči. Ovde se vidi prekid internet saobraćaja u Egiptu. Postojao je ovoliki promet podataka, a onda je režim odlučio da ograniči pristup internetu. Kada je uvedena cenzura, broj korisnika Tor mreže u Egiptu je naglo porastao, ali taj sistem ima svoju slabu tačku. Na putu do Tor servera korisnik nije anoniman. Još jedan način da se pristupi Darknetu je Freenet. Korisnici Freeneta nude mesto za čuvanje podataka na svom hard disku. Njihovi računari tako postaju deo anonimnog Darkneta. Šta se krije iza Freeneta? Florent Denier učestvovao je u razvoju Freeneta. Preko dana ovaj Francuz radi u Londonu kao savjetnik za informacione tehnologije. On pokazuje firmama kako da zaštite svoje poslovne tajne. Noću radi na Freenetu. Ideja koja stoji iza Freeneta je da se pruži bezbedan, necenzurisan i anoniman način da ljudi objavljuju i konzumiraju određene sadržaje. Freenet je zbog toga omiljen kod ljudi koji dele svoje fajlove. Na poznatim sajtovima za razmenu sadržaja korisnici su vidljivi. Na Freenetu možete da se sakrijete. Na sajtovima za razmenu sve vrvi od ilegalnih kopija. Tvorci Freeneta se ne uznemiravaju zbog toga. Za njih je najvažnije da na internetu postoji slobodna komunikacija. Ako želite da imate cenzuru, morate i da presuđujete o tome šta treba da bude cenzurisano. Ne znam ni za jedan sistem, uključujući tu i demokratsko uređenje, gde neko ima pravo da odlučuje o tome. Što se mene tiče, cenzure uopšte ne treba da bude. Florent se poziva na trenutnu situaciju na internetu. Pretraživači i društvene mreže skupljaju sve više podataka o svojim korisnicima, i to bez pitanja i bez kontrole. Diktatori po celom svetu pokušavaju da kontrolišu komunikaciju svojih građana. Države zabranjuju stranice koje ne odgovaraju određenim ciljevima. Čak i ako postoji rizik od zloupotrebe, Tor i Freenet nude alternativu.